Menik. Sada je tu Cvetković, svira kraj Mitić, nije mogao više da pušta, a sada čeka da vidi da li je bilo ičeg spornog, da li ima reakcije iz VAR sobe. Mora da ide da gleda ovu situaciju Milan Mitić, da li će TSC dobiti 11 terac, a mogu reći i posle, posljednjeg zvižduka jer je osvirao kraj Milan Mitić. Sad je u šoku Natho, vidjet ćemo veoma brzo, a ovde jeste bilo kontakta, možda čak i na liniji. Sklonio je, ne, bilo je unutar 16, Kanute je bio neoprezan, obratite pažnju, mada je pitanje da li je koliko zakačio Stanića. Sklonio je loptu Stanić, kontakta je bilo. I na 11 terac pokazuje Milan Mitić. Đakovac, 2-2. Peti minut nadoknade, TSC stiže do izjednačenja. Kasnio je pametan, inteligentan potez Stanića i na kraju veoma precizan Đakovac za 2-2.